Rekao mi je da kad poraste, hoće da bude kao ja. Ne daj Bože. Da ima skupa kola, super devojke, skup sat, da bude zgodan. I na kraju mi je rekao da hoće da bude advokat. Pa, sreća naša što je on još mali da zna za šta su te devojke super. Čak smo i počeli da se igramo advokata i naučio sam ga šta su materijalni, a šta nematerijalni dokazi. Nemoj da me zaluđuješ više. Ti ćeš za čas sutra od tog jagnjeta da se pretvoriš u vampira ako ovo ne završi. To je tačno. Zdravo, oče godine. Zdravo. A stvarno sam super ćale. A kakav otac godine, ja sam otac veka.